Krećemo polako sa gostovanjima i negde sam najavio, s obzirom da je danas drugi dan Vaskrsa i da su se jeli poklopili kalendari, da i pravoslavci i katolici slave i negde ćemo se truditi da današnju emisiju obeleži humanost, obeleži priča o tome da se zaista lepše osjećamo kada drugima dajemo i pomažemo i da bi nam zaista svima bilo lepše ako bismo u tom duhu mogli i da nastavimo, i da živimo, i da radimo. A stvarno mi je posebno zadovoljstvo što ću imati priliku da sa svojim prvim gostom za danas razgovaram onako kako bih i ja hteo, a to se poklapa i sa njegovom željom, da pričamo o talentima, o nekome ko zaista ima više talenata i kada vas gledalci zapamte prema jednoj ulozi, oni nekako to memorišu, urežu u glavu i onda im je sve čudno što je van tog nekog kalupa. I kada kažemo Gedža, vrlo verovatno malo ljudi u Srbiji, ali i regionu ne zna o kome se radi, o zaista serijalu koji je rejtinzima obarao sve rekorde, ali sa druge strane, to je uloga. Uloga koju je on očigledno perfektno odradio, ali se pre svega radi o nekome koji je magistar defektologije, ako se ja ne varam, i neko koji je radio kao profesor i koji je zaista intelektualac, ko nema ni malo te neke, ajde da kažemo, malo i prostote i sirovosti koja je beležila tu ulogu. Ranko Guranović, danas sa mnom, pre svega, dobro mi došlo. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Srećan praznik svima koji slave. I evo me. Lepo ste me najavili, zaista, i drago mi, prija mi, zaista. S druge strane, nailazio sam mnogo po internetu i tako dalje da masa ljudi je neobaveštena i misle da smo mi u Kursađijama svi na Turščici i tako dalje. Mi smo svi školovani ljudi i to fakultetski obrazovani. Ima i na Turščika, naravno. Ja nisam završio glumu, ali jesam defektologiju, evo i magistratura. I radio sam i kao nastavnik. Ma nema šta nisam radio u životu, tako da, što kažete, mnogo talenata i jednostavno to je ili prokletstvo ili dar. Jer kad čovjek ima mnogo talenata, treba da zna da se opredeli i šta da radi. Ali ja nekako verujem da čovjek sve što voli da radi i dobro radi, može da stigne u svom životu, iako je kratak, pa koliko god da traje. Da, ja ću sad nadovezati kako Meša Selimović reče. Čovjek je proklet i uvek žali za svim putevima kojima nikada nije prošao, a nekako je teško istražiti jeli, svaki put. Ono o čemu ćemo danas, između ostalog, razgovarati svakako jeste jedan neobičan i talenat i zanat, s obzirom da je danas nekako sve, ja kažem, dehumanizovano, izgubilo dušu, sve je robotizovano i zaboravlja se na to umeće ruku, na to što čovjek mora da radi sa dušom, da unese sebe. Pričamo o gravurama i peskiranju ogledala, dakle, o ulepšavanju onih predmeta koji se čini mi se nalaze u svakoj kući, svakom stanu. Evo da krenemo. Dakle, da krenemo da pokažemo. Stari zanat, ovo je jedan mali kao pokazni rad. Inače, nije moj originalni crtež, već sam skinuo s interneta. Da, već jedan zamolite od, kolegu da to malo izumira. Jedan od tribala za tetoviranje. I onda mi je već davne, 75. 6. godine, sam živeo na Jalti sa roditeljima. Bio sam klinac nekih desetak, 11, 12, 13 godina, koliko li da ne računam. I tada me otac upoznao sa tim starim zanatom u jednoj rodnoj kući ruskoj sa gravurom i oni su imali letnje kampove za rad sa decom i tako dalje. Tako da sam uspeo i da u tom kampu upoznam taj zanat i počnem da radim, ali evo ovo je zadnja strana. Ovo je gravirano, nije peskirano. Radi se rukom i ima jako mnogo posla. To je stari zanat, ručni rad je u pitanju i što se tiče mog rada, ne pravim dve iste stvari, potpuno je unikatno i ukoliko neko želi da identično napravim, jednostavno ne želim bez obzira na novac koji nudi, jer ne želim da postoje dve iste stvari koje sam uradio. I sad zadnjih nekoliko godina sam se vratio tome da još malo uvežbam ruku, jer dugo nisam radio. Mnogo se putovalo sa Kursađijama, s Indeksovim pozorištem, već 30 godina radim. I nije samo ovo deo koji radim. Radim i duborez, znači gravura stakla, gravura metala. Ne radim samo varenje i zidanje, to je jedino. Ali, kako smo već rekli, kratak je, odnosno dovoljno dug život da se sve jeli. Jeste. Proba, nikad se ne zna. Jeste. Ono što znam da radim i volim da radim, to sam istražio
koliko god sam mogao maksimalno i ne želim ni za čim sad kao ja nisam probao ovo. Ono što volim i što mogu, to sam zaista istražio do tančina. Da, za nekoga ko je, ajde, da krenemo, da se malo podsjetimo i Indeksovo radio pozorište i zaista neke kultne predstave, za nekoga ko se primarno sada ipak bavi glumom, koliko je neobično i koliko su ljudi, ajde da kažem, začuđeni kada shvate da Ranko u stvari radi nešto što nije ipak ni komercijalno, ne znam koliko je isplativo, ali u svakom slučaju mukotrpno. Uopšte nije komercijalno. Prvo je iznenađenje izgleda, kao gde su ti brkovi i tako dalje. Da. Pa onda lepši si bez brkova, lepši si s brkovima. A onda naravno naiđe i neko ko kaže, ajde kaži nešto ajde, kao djeđe i tako dalje. Mislim, to je sve deo posla i tako da možda nekad meni to smeta, ali ne pokazujem. Možda odgovorim na pristojno i na kulturan način, ali jednostavno to je opis radnog mesta. Drugo, neobičnim, kao pa ti to znaš i tako dalje. Generalno, ljudi valjda zbog sve te ubrzanosti života, što su nam nametnuli tu brzinu življenja bez potrebe ikakve, jedino je ubrzana, brza je komunikacija i sredstva za dolaženje do informacija. Život je u svom stalnom ritmu. Srce ne kuca ni sporije ni brže od onog kako je Bog dao, što bi rekli. I priroda, naravno. I onda se iznenade, ali sve je to zbog toga što jednostavno površno sagledavamo stvari. Ako nam se neko dopadne ili ne, ili želimo da nešto saznamo o njemu, ne idemo dalje od onog što vidimo i što sami pretpostavimo. Zato su ljudi puni zaključaka kao, to je onaj seljak iz Kursađija, oni su ovakvi, oni su onakvi na osnovu samo jednog segmenta koji su vidjeli i tako dalje. Znači, ne ide uopšte, oni misle da samo ako treba da se uđe u brak, onda da upoznaju tu osobu do kraja. Ako im treba zbog nečeg, zbog dobijanja koristi, onda je upoznaju do kraja i tako dalje. U stvari, što više mogu da je upoznaju, što je, nažalost, greška. Nije teško čovjeka upoznati i saznati nešto. Apsolutno, ali kao što smo rekli, vreme interneta i čini mi se opštih sveznalica, neznalica. Dakle, informacije se dobija trenutno. Nekada je bilo potrebno se iščitati cela knjiga, se dobiju dve informacije, sada je to na... Pa koliko se čekala knjiga samo dok izađe u štampu, koliko smo čekali ploče dok izađu, sad na jedan klik dobije ceo album. Tako, to Google intelektualci, ja ih tako zovem. Nažalost, da, sve se zna, mnogo toga se preskače. Da. Kada pričamo o ovom zanatu, koliko on generalno zastupio, najde da kažemo u Srbiji, ali i negdje u regionu, koliko su ljudi zainteresovani da uče i ima li uopšte nekog formalnog načina da ja sad želim da učim ili bi ja morao da dođem do, ne znam, Gorana, Petra, Marka ili postoji neka formalna škola da se... Mislim da ne postoji, koliko sam istražio, što bi se reklo, po internetu. Ne postoji, nažalost, svi stari zanati su, ovo je baš stari zanat, ovo je prapočetak i početak CNC mašine. Sada kupite CNC mašinu za nekih 4.500 eura koja radi male komadiće ovako do velikih komada kao što su vrata za kuhinske elemente. Ima i onih jako, jako skupih, nekoliko stotina hiljada eura koje rade i vrata i ogromne stvarno modele. Ne može se naučiti nigde u školi da postoji baš znanac za to. Pritom je potpuno nekomercijalno i neisplativo je. Pritom morate imati i dobru zaštitu, zato što je ovo, kažu, najgora prašina. Jedna od najgorih prašina. To je i za oči i za pluća. Ja sam jako dobro zaštićen. Onda potrebne su vam lupe, lampe, dobar prostor da biste mogli da radite. Ne trebate biti ni smireni, ni uznemireni, niti pod inspiracijom. Jednostavno, po nekom mom mišljenju, čovek koji hoće da radi i krene da radi, tog trenutka ovo je moj svet, samo sam ja u njemu i on u meni i ništa drugo ne postoji. Nekad mi se događa da kad radim ogledalo, ne vidim sebe u njemu. Koliko se udubim. Ali neisplativo je. U stvari, sve zavisi i od tržišta, koliko se čovjek potrudi da to izreklamira i svaka roba ima svoga kupca. Ovo je po meni jedan jako skup rad, ali je dostupan svakome i sve se možemo dogovoriti, naravno, kažem čovjeku, kako ti odgovara, koliko rata itd. Što je normalno, mislim, i retko. Naravno, sad jedno praktično pitanje. S obzirom da...
toliko dug niz godina u medijima, u umetnosti, poznanstva na sve strane, pre svega među novinarima, zašto se nikad niste malo više aktivirali da sebe izreklamirate, da izreklamirate svoj rad? Jer ja verujem, evo, u našoj kući, gde ste domaći, da 70% ljudi ne zna da vi to radite, a mogli ste doći u bilo koju emisiju ili preko ovoga ili onoga, da bilo koju drugu televiziju, da svi znaju između ostalog vas i po tome i da kada god im to treba, da znaju koga da pozovu. To jeste, ali evo sad sam recimo tehnološki višak u firmi posle 19 godina i onda sam se evo zadnjih dve godine, skoro dve godine aktivirao po tom pitanju. Ali ne 100%, čak možda ni 20% od toga. Ovo je prvo moje gostovanje i zahvaljujući Munji koji je to ono kao ajde, daj, izreklamiraj to i tako dalje. Ja sam rođen kao Ranko Goranović i takav ću umreti. Jednostavno, svih ovih 30 godina karijere, moji saradnici, ljudi sa kojima sam radio u Indeksovom pozorištu i tako dalje, vidjet ćete da su mnogo uspešniji i mnogo zastupljeniji od mene u medijima i tako dalje. Jednostavno, ne mogu nikome da se smejem, ne mogu nikome da klimam glavom ako to ne mislim za duhovito. Jednostavno, birao sam društva i ne mogu da se družim ni sa kim iz koristi, makar i one minimalne. Znači, što na umu, to na drumu, takav sam i to je jednostavno tako. Nisam stidljiv sad, niti ambiciozan, kao nisam ambiciozan, prodoran i tako dalje. Daleko od toga. Da nisam takav, ne bih bio ovdje gdje jesam. To je 30 godina karijere glumačke, jako dobre. U proseku ispada da sam igrao svaki drugi dan u životu. Da sam imao predstavu. Ali, što je prosek za poštovanje. Mislim, lagano, ono, koga zanima, doći će do mene. Da, kako mogu ljudi da vas nađu, da stupe u kontakt, da poruče, da vide radove, Facebook strana, sajt, dakle šta postoji, koji su negde najbrži, najlakši način, s obzirom da smo već pričali, digitalno je vreme, ljudi očekuju da mogu lako da se upoznaju sa radom. Uradio sam trenutno, još nisam završio, privremeno radim u Hrvatskoj jedan deo, jedan lokal koji još nije islikan jer nije gotov i tako dalje. Ne radim fotografije pripreme već samo konačnog. Pritom, dodao sam neke novine u sve to. Pošto je ovo jako teško da se vidi, ako je tamna pozadina, onda mora da postoji neka refleksija iza, pa sam dodao LED diode i osvetljenje koje ide iza ili koje ide u stranu ogledala i to dobija jednu svoju potpuno novu dimenziju, u stvari pravu dimenziju i to meni pravi mnogo više posla jer onda svaka linija se vidi jednostavno i mora da bude perfektno. Ako ne perfektno, onda makar dovedeno do nekog najvišeg stepena ka perfekciji. Imam tu Facebook stranicu Tattoo All You Want na engleskom, pošto sad sve u Srbiji piše na engleskom, da bismo se razumeli, pa rekao, ajde i ja. Znači, tetoviraj, sve što ne možeš da staviš na sebe, možeš staviti na ogledalo. Radim i crteže na garderobi, a kao i na elemente nameštaja, kuhinski elementi, elementi nameštaja u spavaćoj sobi, dnevnoj sobi. Isto je jako težak, ali jako lep posao. Jako je zahtevan i nenaplativ koliko posla ima, ali to uživanje i sad taj beg od stvarnosti, da kažem, ako uopšte je beg, nije beg nego bavljenje i bitisanje, jer ja se ostvarujem kroz svaki rad i kroz sve što radim, ostvarujem se, ne bežem nigde, tu sam. I to je ta Facebook stranica koju sam aktivirao jutros, da budem iskren. Bila je otvorena predno dve godine i onda rekao neću, još mi nije vreme. Kad mi se prikaže znak, onda ću je pustiti. I ima nekih fotografija. Uradio sam jednu... Nažalost, stan mi je izgoreo pre godinu i po dana. Mnogo toga je nestalo u požaru i taj sertifikat iz Rusije koji sam imao kao mladi graver i tako dalje, ali dobro. To je to. Ima Facebook stranica Ranko Goranović Raco. To mi je porodični nadimak. Brat pokojni mi je dao taj nadimak, tako da sam ga prilepio uz ime i prezime. I mogu me tako ljudi kontaktirati. Poruka u inbox i svaki dogovor je moguć. Tako da tu sam. Da, kažu da nesreća nikada ne ide sama, ali da uvek nekako Bog to se izbalansira. Pa s jedne strane desi se nesreća sa stanom. Ja verujem da
će to na drugoj strani da se nadomesti i da sada dolazi mnogo bolji period što se tiče posla i eto, mi nažalost nemamo više vremena. Ja eto pre svega da kažem da mi je zadovoljstvo što ste odvojili vreme da dođete danas, eto drugi dan praznika. Hvala. Da pričamo o nečemu što nije izlizano, potrošeno i negde na svaki mogući način pohabana tema što se danas u medijima često je li dešava i zadovoljstvo mi je što... Ima mnogo ljudi koji rade ovo, jako mnogo, zaista. To se ne vidi, ali jednostavno valjda su da li stidljivi, da li ne veruju u to ili jednostavno mnogo njih radi to iz hobija, ali ovaj zanat stvarno je kao prvo fantastičan, kao drugo imate stvar koju ste poručili po nekoj svojoj viziji i kad stanete ispred ogledala, ogledate se ujutru i te detalje vidite i to jednostavno daje vam posebnu energiju jer sve je to magija. Zašto nosimo krst ili neki nose polumesec, neki Davidovu zvezdu. Sve to je energija koju mi upijemo, koja nas nosi u ovim nedaćama. Ako ima pakla, pakao je na zemlji, mi je zarobljeni ovako duše naše u telima itd. Pa jednostavno dajte da se što bolje osjećamo i to postoji zbog toga. Tako da hvala vama što ste me pozvali i što ste odvojili vreme dragoceno, pošto ima mnogo umetnika koji treba da se iskažu svojim novitetima na telu i oko tela. Da, dovoljno ste rekli, sad tu nema ništa za dodati. Meni zaista je to bilo zadovoljstvo i ja verujem da će, što se tiče te umetničke strane, dakle tog zanata, da dođe zaista bolje vreme za vas. O vašoj karijeri negde nismo danas pričali jer mislim da se dosta toga zna i suvišno je li govoriti 30 godina na vrhunskom nivou. I još uvek radimo. Predstava kod Tita u raju, imam i monodramu, idem ja odavde. I predstavu, izvinjavam se, za borbu protiv narkomanije, za osnovne i srednje škole. To je moj osmogodišnji već projekat, 8 godina traje, odobrio je fakultet defektološki. Imam jako dobrih rezultata za edukaciju i prevenciju. Inače, to je najsavremeniji model edukacije mladih protiv tog zla koje nas opseda. Meni je sad žao što smo i takođe neke važne teme ovako sporedno spomenuli na samom kraju, ali u vremenu koje imamo ipak mislim da je bilo primarno da pričamo o onome što se do sada nije nekako eksponiralo kada ste vi u pitanju. Što se tiče predstave kod Tita u raju, mogu reći da sam zajedno sa VHS videotraka, dakle imao sam tu predstavu zajedno sa, mislim su bile Mece, Dobrići, dakle neki početni crtači, ta predstava. Tad sam gledao i shvatao jednu dozu humora, kasnije drugi nivo, a nakon toga shvatio i čitav sociološki, politikološko-kulturološki fenomen koji je obrađen na majstralan način. Dakle, to je sve što ću reći. Hvala. Još jedno hvala i eto, hvala vama i oprostite na budućem dosađivanju vam od strane želje za reklamom. Mislim da treba mnogo agresivnije i da, kako narod kaže, dok dete ne zaplače, majka se ne seti, je li tako? Da. Hvala. Slušamo za sam kraj Snežanu Đurišić, nakon toga nastavljamo sa gostovanjima i, kao što sam rekao, bit će dosta priče o humanosti i o činjenici, da se zaista najbolje osjećamo onda kada pomognemo drugima, bez one kalkulacije, a oni će nama trebati, dakle, bez obostrano interesnog odnosa, dakle, čista humanost.